To si pominjam više puta ovde. Ne možeš, izađi. Ostavite cigare. Čuj, mogu li sledeći? O pola ljudi nema. Ćao. Sad sjetio me pesme Obsesija, a obsednut sam ja. Gde si, žena, prozivam te, nema te. Ja bih naveo, nema tu mesta, prvo, drugo, treće. Naveo bi Snežu Jovičić, mislim da je to možda jedan i od prvih uzroka da se prešla granica normalnog što se tiče tog prostora. Na drugom mestu bih naveo Miljanu Kulić iz njenog odnosa prema svim muškarcima. I na trećem mestu Anitu iz ovo što sam primetio kad hoće da se pomiri, da to malo prelazi granicu i ide u obsesiju. Hvala. Problem, dobar dan Marko tebi, dobar dan svim gledalcima. Ovako, ja prvo da kažem da nisam opsednuta ni sa kim i ni sa čim. Ja sam napolju verovatno svojim mobilnim telefonom, ali tobom nisam sigurno. Ja sam posesivna, to je velika razlika između te dve reči. Prvo mesto mi je definitivno Miljana iz odnosa prema Zoli. Onda drugo mesto mi je Zola iz odnosa prema Miljani, oni su tu meni negdje barabar skroz. I treće mesto mi je definitivno Uroš iz odnosa prema Ani ili Janjušu. Mislim da će da ih juri po Dubrovniku i ne znam gde Janjuš živi, Kotiš, gde već živi. Nebitno kad se završi ova elita. Darijana neću navesti zato što obivšima sve najbolje što dalje od mene. Ja imam samo korektan odnos. Ako je posesivnost, ako je obsesija to što ja tebe probudim da ne bi dobio kaznu ovde i ako te ponudim hranom kad imam, ok, onda jeste, a onda priznajem. Nemam ja problem s tim. Ja imam korektan odnos i sa svim bivšima i sa tobom, tako da o bivšima sve najbolje što dalje od mene. Ništa. Ne, o bivšima sve najbolje. Nikad ništa nisam rekla loše. Zajedno, pošto ti je devojka pomenuta više puta, pa da te čujemo. Teodora voli, tu je najviše. A ja sam svaki dan ovakav. Prvo mesto definitivno je Snežana Jovičić prema meni. Zato što ujutro ustane, gleda me, igra zbog mene. Ne znam da ste primetili, ja to ponavljam treći put da ona ujutro ustane, popne se na... Pa ide gas, ono. Ali to je sve zbog mene da se zna. Ja se ne zezam, primetit ćete za jedno mesec dana, ima da plače zbog mene. Ali je mnogo, mnogo obsesivna sa mnom. Pitala me juče, jesi me pitala juče za kiflice? Ja tebe pitala za kiflice. Dobro, nisi, dobro, u redu. Gde je Marijana? Uglavnom, htjela je juče kiflice da mi da, meni sve neprijatno zbog Darija. Da nema Darija, bilo bi po tamburi. Inače, kako se zove, neću Snežu da te diram zbog čoveka. Imali ste ipak, ipak ste imali ozbiljan brak, tako da neću to da kvarim. Kako se zove druga, na drugom mjestu će biti moja drugarica Comara. Ne znam, jeste primetili kad su bili, kako se zove. Bili su klipovi četvrtkom ovde. Kad su Milica i te, mislim, Milica prema Terzi, naravno, kad su se posvađali kako je išla za njim, pa sela na nogu, pa na leđa, pa levo, pa desno. Dobro, ja to ne vidim baš ni kao negativno neku stranu, ja to mislim da je baš ozbiljna ljubav sad, uverili ste me posle 3 mjeseca. I treći, nek bude sigurno Uroš prema Aneli i Janjušu. Hvala lepo. Ajde, Uroše, pošto te pominje često. Dobar dan svim gledalcima. Ja nisam obsesivan, ja sam posesivan. Ja nisam obsesivan, ja sam posesivan. To su ovde pojmovi koje ovde elitari brkaju, ali nema veze. Što se tiče obsesivnih osoba, broj 1, to je Mijena Kulić, ne moram ja ništa vama da objašnjam, nisam dužan iskreno vama da objašnjam. Ja sam dužan da objašnjam samo gledaocima. Hvala. Pod broj 1 Mijena Kulić, ona su prema Zoli, ona su prema pevačima s kojima je bila obsesivna. Tako da broj 2 Jovana. Jovana je obsesivna prema svim muškarcima. Kad vidi muško, ona jednostavno odlepi, bude obsesivna prema muškom rodu. I broj tri, pa dobro, Anđela to pokazuje. Prema Bojani, obsesivno ponašanje, da eto, ne da Bojani mira, Bojana beži, ona je zmije i žaba su njih dve, tako da, eto, pokazala je to neko obsesivno ponašanje prema Bojani.
Hvala. Ajde Bože, vidiš Bože, kad imaš neku priču, odmah ti dajem reći. Bre, Silvan, brate. Ako me on, što se kaže, ne u kanali, neće niko. Dobar dan. Nisam ni spavao, kako se zove. Dobar dan svim gledaocima. Pa ajde, neću sada idem to Miljana, ovi oni, ajde da promenimo malo ko je tu još. Aj stavit ću Danijela Munjeza na prvo mesto. On je jako, što se kaže, prema meni, čeka da ja ustanem, da me provocira kad god ima neko izlaganje, ja čim nešto prokomentarišem, on kao da jedva čeka da me uvredi, kao da traži neki konflikt. Da li se divi mom liku i delu, nemam pojma, ali ja stavit ću Munjeza na prvo mesto. Drugo mesto ću da stavim Anđelu iz situacije prema Bojani. I treća osoba ću da navedem Uroša kao najobsesivnijeg. Jutros šta mi je uradio, mislim Majo da će mi napraviti pakao od života. A šta možeš, kažu ljudi stari od čega beži što te stigne. Ali ja ga gledam ono ironičan, pusti ga što kaže šta. Ma, a još na to sve bebica pali vatru i... Tako da koga sam naveo? Munjez broj 1, broj 2 Anđela i broj 3 Uroš Stanić. Aj ne pali vatru. Mićo, ne verujem, nisu normalne. Obsesivno bivšu. Dobro. Na prvom mestu Miljana. Ona je sama rekla da je obsesivna, mislim, sinoć. Nema potrebe da navodim razloge. Druga osoba, Uroš. U odnosu sa svima koga zanima. I treća osoba neka bude Anđela. U odnosu sa Bojanom, da. Pošto sam ja svedok njihov. Držala sam im sveću, bukvalno, pa to je to. To je to. Hvala. Izvolite, Rza. Dobar dan svima, dobar dan gledalcima. Prva obsesivna osoba je Boža Jones. Svako me uskače ovdje u izlaganju. Nabrija na reality 200 na sat. U teoriji neke zavere da su svi protiv njega. Druga osoba je Miljana Kulić u odnosu prema Zoli. I prema ostalim ukućanima to svi znamo. I treća osoba... Aj nek bude Uroš, eto. U odnosu prema Janjušu i Janeli, eto. Hvala lijepo. Pa ja ću da navedem Miljanu, ovo složila... Pa ne, ne mogu spati. Navešću Miljanu iz ovih nekih prethodnih odnosa njenih tu Zola Bebici, to što su ostali rekli, ne bih se ponavljala. Navešću Jovanu Pevačicu, baš mi juče recimo pričala o toj njenoj anksioznosti koju je imala, tako da ona imala tu neku obsesiju za mršavljanjem, pored ovde obsesije za Nemanjom Janjušem i ne znam za kim je već to imala. I navešću Žanu komentatorku koja je opsednuta ovde da bude komentator kao Marko Đedović recimo, da ubacuje te neke reči, da pokaže svoj fond reči i da komentariše Teodoru i Bebicu i mislim da je to korektno od mene. Ja sam bila rečita, pohvalim. Idećemo u nekoj narednih debata, ako ne budeš koordinator, dobit ćeš. Prva reč. Hvala ti. Aj Teodora, ti paž, tačka gledišta. Ovako, Miljana, Anita i Sneža. Miljana u odnosu sa svojim momcima, a i u odnosu prijateljskim isto kad je reagovala na Bojanu. Anita u odnosu sa Matarom i Sneža u odnosu sa Darijom. Dobar dan svim gledalcima. Ja ću navesti tri osobe koje su po meni evidentno najobsesivnije. To su Uroš, Anita i Miljana. Uroš je obsesivan i u drugarstvu. U ljubavi ga još nisam vidjela, ali ako u ljubavi tako posesivan, obsesivan i sve ostalo što ide uz to, mogu da zamislim kakav si u ljubavi. Vidim da se rodila neke nove simpatije Uroše. Je li to tačno? Tako da ćemo vidjeti da li si obsesivan i u ljubavi. Broj 2 je Anita, definitivno. To sam vidjela i u prošloj sezoni.
Ali, evo, da komentarišemo i ovu sezonu. Ovaj, pored svega što si uradila, i dalje nisi totalno svesna svega što si uradila, tako da pokazuješ tu obsesiju prema Jovani. I broj 3 je definitivno Miljana Kulić u njenim ljubavnim odnosima. Hvala, žena, daj Anđelu da čujemo. Ja sam mislio, Anđela, sam ti dao reč. Ali... Nisi, ovo. Ajde. Ovaj, dobro jutro, ovaj, svim gledalacima. Pa, meni su tri najobsesivnije osobe. Anita mi je na prvom mjestu u odnosu sa Matorom, Miljana u odnosu sa Zolom i Bebicom i treća osoba, odvomim se o Kuroša i Luke Majčice, ali ne bude Luka Majčica. To je to.